Ovako možda se stane na ovaj način. Ovo da pivo. Idemo na Beograd, da se ne ide otvore. Tu sam, idemo. Hoću ovaj. Kako je taj? Slika je brka. Je dobro, a? Ti kaži neće biti. Drži u paničnom strahu, obzirom da se svi strana i milicija opkolila. Prva kola su krenula to. Sužavac ide na sve strane. Gledaj upit ovo. Evo, njih prskaj gore.